Iskreno, znali smo šta i kako, jer smo verovali u Kragujevac, njegovu samoupravu i ljude posvećene svome gradu. Zato smo i uspeli da ekonomsku živost i industriju vratimo u Kragujevac, da od njega napravimo grad budućnosti u koji se rado dolazi, koji sugrađanima pruža nadu i sigurnost u poslu i životu. Jednostavno znali smo, jer smo se svakom uspehu grada radovali zajedno, jer smo voljeli zajedno i slavnu prošlost grada i ovaj naš dan u njemu. Prolazi vreme samovolje u kojem je Kragujevac zastao voljom moćnih. U ime onih koji dolaze, vreme je za novi život. Da se ponovo okupimo bez straha, kao i uvek kada smo uspevali. Zajedno za Kragujevac, samo iskreno.